Poznato je da Neda Ukraden vodi računa o svom izgledu, pa tako sebi ne dozvoljava da ne bude sređena čak ni kada vodi unuke u šetnju. Zato smo se našli sa njom u njenom salonu, kako bi se prvo doterala, a onda i pokazala dvomesečnog unuka Dušana. Babin život najdraži. O junuče, moj junuče. Dula je sad trenutno u centru zato što je presladak mali, slatki i što sve ono sad gledamo koliko je napredan, koliko nas voli, koliko se smeši. Pa me pitaš da ti kaže, naše svako da ne laže. Da je najmlađi član pevačicine porodice, njeno mezimče, odmah smo primetili. Oni su negde bili izašli i onda sam ga uhvatila kako se u snu nasmejao. Ja sam to uhvatila na telefonu i to mi je sad wallpaper. Voli svoju baku, voli svoju. Pokazala nam je i kako se njene unuke Neda i Aleksandra brinu o mlađem bratu. Ljulja! Ljulja ga ovako ne zna. Ljulja ima nešto. Ljulja me zino polako! Ipak pevačica ne može u potpunosti da uživa u najlepšim danima svog života, jer je na sebe morala da preuzme ulogu detektiva, kako bi otkrila kojoj krade tuje ispred salona. Jedna gospođa sa psom u 5:30 ujutru je zašla i krade biljke. Neda se neće tu zaustaviti. Obratila se i policiji kako bi pronašla lopova.